Tata? Majo, sine! O, pa samo nek se ti meni više došla. Naša momka. Hoće da sude. Ti hoćeš da upoznaš moju mamu. Šta je problem što ja hoću upoznam čika Branka? Ko je mladoženja? Pa ti znaš da je moj Pavle odrastao na Dedinju. Nije navikao na naš prostakluk i primitivizam. To nije tvoj otac, valjda. Prostačina, primitivac, seljačina, brđanin, dođoš. Ti jednostavno nisi cool. Mi samo treba budemo malo normalni. Treba da budeš potpuno nenormalan u odnosu na ono što si ti kad si normalan, kao sad, na primjer. Probat ću da ti nacrtam. Kako bi ti rekao, u nedelju igra hrvatska reprezentacija. Igraju Ustaše. Ne možeš da spominješ Ustaše pred sinom diplomate sa Dedinja. Tata? Poštovanje. Ajmo, Hrvati! Kulturni ljudi pričaju tiho. Konobar! Ja ću sve da učim za svoju džerku. Ja ću da kleknem pred tobom. Ne! Rekli smo, Srbija se saginjati neće. Ja sam prija. Kakva prija? Crno, vino zovi crveno. I što je najvažnije, nikako nemoj Maju zvati sine. Sjedi moja Maja Macurom da mi probamo o naše lepo crveno vino. Evo reka, znaš ti se jako mali igra fudbal, a od tog je ostalo to sportsko, prošireno srce. I sad imamo 7 grudi, koš mali za njega, da će da iskoči, da će da pukne.